Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli na vaš You Eko kanal. Izbori su u toku, kandidati se menjaju jedan za drugim, a pre svega na vama je da procenite ko su oni koji vam ulivaju poverenje, koji govore istinu ili govore stvarno ono što sutra u svom mandatu, ako im ukažete poverenje, mogu i da ispune. Večerašnji gost, naš prijatelj kuće, gospodin Jožef Miškolci, na čelu grupe Građane mogućnosti. Gospodine Miškolci, dobroveče i dobrodošli na You Eko televiziju. Još bolje vas našao, dobroveče. Ja moram za početak, vi ne volite kad ja puno pričam, ali da kažem našim dragim gledalcima da se mi dugo znamo, da smo dugo radili zajedno, da ste vi bili predsjednik Omladine i ono što vam ja dajem kao voditelj i novinar, dajem jedan plus, a to sam siguran da ste čovek za timski rad jer ste tako svojevremeno vodili Omladinu. Da li sutra ako vam građani ukažu poverenje, ćete isto nastaviti timski radom jer niko ne može i niko ne zna sve? Tačno, moj je osnovni princip timski rad jer imate u ekonomiji jednu kategorizaciju. Pametan, glup, vredan, lenj. I sad koja je najbolja kombinacija? Da li pametan i vredan, to je najlošija. Znači pametan i lenj je dobar jer onda će on pružiti šansu drugima da rade. Sad ja mislim da sam ja pametan i lenj, pa ću onda morati da ekipiram ljude. Inače, to mi je najlepše u menadžerskom poslu, da uvek za svaki projekat nađem ljude i do sad sam uvek i našao, znači, dobrih ljudi ima. I pošto smatram da i ovom gradu treba jedan menadžer, jedan menadžerski pristup, onda sasvim je normalno da ću imati jednu široku grupu ljudi. Moja je namera da onih 500 do 1000 super kreativnih ljudi koji žive u Subotici, u svim segmentima, znači od poljoprivrede do nauke, da te ljude ja okupim za dobrobit grada i kad tih 500 do 1000 ljudi za tih 4 godine mog mandata počnu da rade, onda ja mirno mogu da idem. I to je moj cilj. Nije moj cilj da ja vladam, nego da okupim te ljude. E sad, verovatno je u tom novom stilu, i to će se i tebi svideti, mislim da možemo, da ne lažemo da se da se ne znamo, pa onda da kažemo jedan drugom vi. Dakle, taj novi stil bi značilo da biram ljude dosta demokratski. Ja puno Subotičana ne znam, puno kvalitetnih ljudi ne znam. Neko me je pitao sad u ovoj predizbornoj, koji je aspirant, ko će biti glavni inženjer, glavni arhitekta grada. Ja kažem, pojma nemam. Pa kako hoćeš da budeš gradonačelnik, hoćeš da ekipu stvaraš, svi već kadriraju. Ja ne znam zašto. Zato što je moja tehnologija izbora sljedeća. Ja ću raspisati konkurs, želim glavnog inženjera grada. Izvolite, javite se ljudi, opišite šta nameravate na tri stranice. Zamolit ću predsjednika Skupštine da sazove poslanike i da svaki kandidat dođe ispred poslanike da oni pitaju, da izloži kroz 10 minuta i da pitaju da ćete vi dozvoliti, ne znam ja, rušenje starog jezgra, koji je po vašem mišljenju stara jezgra i tako da je. I čak ću zamoliti opštinske poslanike da glasaju. Ja donosim odluku, ali kad svaki koji je motivisan se javio, poslanici su ih izrešetali, da tako kažem, onda je meni lako doneti odluke. I mislim da je tu cijela priča, moja prednost što sam vanpartijac, da ja ne moram razmišljati u okvirima partije. Jer ako izaberete partijca za gradonačelnika, on prvih 5 ili 10 funkcija mora da podeli svojim članovima partije. Pa zato su ljudi ušli konačno u partiju. A tu je sad moja prednost. I to je kadrovska politika i ekipiranje. I verujte, fantastično puno ljudi želi dobro Subotici. Ne moram ja ništa izmišljati. Gospodine Miškolci, vi ipak imate grupu mogućnost, grupu građana koja ide u parlament ili će ići na izbore. Šta to znači? Da nećete kadrove birati samo iz grupe građana koja vas podržava u parlamentu, nego ovo što ste rekli, pružite šansu svim pametnim ljudima, ekspertima u određenim oblastima, a to znači da želite ovom gradu najbolje ljude na prava mesta. Ovo je, pošto mi nemamo partiju, neku radionicu moramo napraviti, a ta radionica je ova grupa građana, poslanička grupa, koja je, ja mislim, dosta reprezentativna i pokazuje naše nastojanje. Nisu to najbolji, najpametniji, najkreativniji ljudi, ali su svi vanpartijci i svi žele dobro Subotici u svom malom domenu. Jedan deo ljudi će verovatno od njih biti uključen, ali kao vodite i radionice. To su sve egzistencijalno prilično zbrinuti ljudi, sem onih koji su nezaposleni, jer mi imamo i takvu strukturu nezaposlenih. Dakle,
oni su samo jedna radionica. Od naše grupe će izabran biti 5 ili 10 poslanika opštinskih. A ovi drugi će dodavati inicijative, ali uz puno drugih ljudi. Dakle, da konkretizujemo. Ako se razgovara o zdravstvu, ovdje u ekipi mi imamo 3, 4, 5 lekara. Oni će biti nosioci, a ćemo mi tražiti mišljenje i drugih zdravstvenih radnika, pa ne samo zdravstvenih, nego i iz Fonda za zdravstvo, znači svih ljudi koji se bave oko zdravstva sa nečim. Znači, tu je sad ta cijela priča da ova poslanička grupa, mogućnost, je samo jezgro nečega. I pošto nismo partija, kome se ne sviđa, on će ustati kroz godinu dana, pola godine, ja napuštam vašu grupu. Da li vi smatrate da na taj način, kad ćete pružiti šansu kompletnom parlamentu da bira ključne ljude ovoga grada, da ćete u parlamentu postići i konsenzus za određene menadžere ovoga grada? Pa, moje pravo ostaje da ja imenujem. Samo ja neću da idem protiv tog opštinskog parlamenta. To je jedna stvar. Drugo, ja očekujem otpor od samog parlamenta. Ipak su to političke partije i političke partije ima svoj interes. Ja sam razgovarao recimo sa jednim političarom na temu da ću ja uvesti, i piše u programu, javnosti prenos, radio i televizijski prenos sa skupštinske sednice. I on rekao, mi to nećemo izglasati. Jer poslovnik prihvatao mi, poslanici, nećemo prihvatiti. Pa kažem, ja ću onda za mjesec dana ponovo inicirati. Kaže, predsjednik skupštine koji nisi ti, neće staviti na dnevni red. I tu je sad cijela priča. Mene ne može da blokira parlament lokalni. Zašto? Zato što će iza mene stajati javnost. Znači, ja ću uvijek izaći sa 80% stvari u javnost. I ako javnost kaže, eto, Miškovci inicira, ovi neće. Miškovci inicira, ovi neće. Onda će vjerovatno razmisliti ljudi, zašto mi nećemo nešto što je dobro za grad, da bude javan naš rad i druge stvari. Znači, mislim da tu blokadu ćemo mi za pola godine prerasti. To je jedna nova situacija. Do sad Subotica nije imala vanpartijskog gradonačelnika. Ako mene izaberu, ili kad mene izaberu, onda će imati. To je jedna nova situacija. Ja moram da udvaram svakoj partiji koja hoće dobro Subotici, ali moram da i kažem ko neće. Znači, tu po meni falilo je do sad jedan menedžerski pristup da se mora za sve reći ili je da ili je ne. Ali onda kad si rekao jednom da, onda drži svoju reč, ako si rekao ne, nek tako ostane. Znači, u nekom kulturnom obliku čovjek mora da lupne šakom za stol, jer bez toga nema. I ti u tvojoj firmi, ako ne odsečeš, možemo mi razgovarati i dogovarati se, ali kad je kraj priče, onda više nije. Ja tu vidim jednu mogućnost da sarađujem sa skupštinom, jer će narod vidjeti. Tako da, recimo, zašto ja ne mogu sarađivati sa otporom kad otpor traži javnost? I ja tražim. Zašto ne mogu sa drugom nekom partijom koja isto traži nešto što ja tražim? I mislim da tu i u programu, a i u pristupu, javnost i ta sfera obavještavanje građana kod mene je najjače zastupljeno. Svi kažu mi ćemo pozorište, pa bazeni i sve to, a ja smatram da narod može demokratiju da ostvari samo ako je dobro informisan. Gospodine Miškovci, da li smatrate da narod treba sve da zna ono što se dešava u parlamentu? Treba da zna sve i ne samo to, nego treba da zna i šta se dešava u kabinetu predsjednika i u drugim mjestima. Ja namjeravam 80% stvari da otvorim za javnost. Ovih 20 normalno da nećemo, jer neke stvari koje pripremamo ne možemo. Ali svaki upravni odbor javnih preduzeća mora da bude otvoren za javnost i da novinari saznaju. Svaki sastanak koordinatora tih poslaničkih grupa mora da bude otvoren za javnost. Mi sad imamo 10% samo otvorenih sastanaka i onda imamo saopštenja i tako dalje. Mislim, ceo informativni prostor Subotice sad je tako siromašan, bez obzira što imamo puno institucija, ali siromašan, jer nisu otvoreni izvori informisanja. Mi imamo policiju koju morate od Beograda tražiti da se informišete šta se desilo kod vaše komšije. Ali tu onda mi normalno ne možemo policiju naterati da informiše građane. Ali ako mi pokažemo primjer i kažemo, izvolite, lokalna samouprava ide javno. I ako je Miškovci pogrešio, ako Miškovci kao gradonačelnik pijan tretirao, teturao se na ulici,
izvolite, slikajte ga i pitajte ga gdje ste vi tu na slici. I objavite. Znači, ne treba jedan poltronski sistem informisanja. Ja to ne želim, to je neproduktivno. Novinari treba da su prvi kritičari lokalne samouprave. Jer šta je tu, to svi kažu, pa nemojte mene kritikovati. Jedna je istina. Niko ne voli kritiku i negativno kaže. Ali, ako ti meni kažeš, Miškovci, ovo si pogrešio, nisi dobro vezao kravatu i šta je znam, onda ću ja da razmislim i kažem, stvarno Pinter ima pravo jer mi je rekao nešto. Ja ću to ispraviti, znači ja sam postao bolji čovjek, zahvaljujući tvojoj, da kažemo, negativnoj kritici. Znači ja očekujem od svaku poštenu kritiku, ne da lažemo. Da, verujem za ovaj deo što si rekao, priče zbog toga što znam da si 20 i više godina pre svega novinar i da poznaješ tu problematiku. Što se tiče javnosti, neke opštine na jugu Srbije su uvele direktno vođenje skupštine, pa čak je bilo posledica u nekim opštinama u Srbiji direktno prenošenje Skupštine Srbije i gde su im građani u lice rekli da više nikad neće glasiti za njih jer ih ne predstavljaju onako kako su očekivali. Tako da će to biti slika i prilika i naših delegata koji sutra budu sedeli u parlamentu. Narod je glasao pa će vidjeti da li su zaslužili ili nisu. Gospodine Miškolci, ja ipak moram profesionalno, iako smo drugari, emisija je u toku, ali da kažem, šta je ono prvo što ćete uraditi ako vam birači ukažu poverenje? Pre svega treba da se dobro informišem i ja i moja osnovna ekipa koja će biti. Znači, ja imam jednog čovjeka koga treba je dobro da izaberem, to je moj zamenik. Sve ostalo je otvoreno. Znači, moramo se informisati. I umjesto da dam neke paušalne ocene, sad, ono što se ne razumijem dobro, informisim, stvarno se razumijem i volim da se informišem i kao korisnik. Dakle, da se mi ekipiramo prema tome kakvu informaciju dobijemo. Jer reći da sad, eto, komunalije, ne znam, ne bajaju ništa. Reći da imamo 20% viška u skupštini ili 20% manjka, to nije, nemamo opipljive dokaze. Dakle, ja namjeravam sazvati sve radnike Skupštine opštine na jedan razgovor gdje bi se dogovorili kakva su pravila igre. I ko se pridržava tih pravila igre, on može da ostane. A pravila igre su služenje građanima, gdje ću naći red, taj koji je organizovao tako posao da građani stoje u red, morat će da da ostavku. Ali on će unaprijed znati to da će morati. Ko prima mito, leti iz službe. Znači i u mojoj firmi sad u Funeru, ako neko popije jednu rakiju, leti iz službe. Ima drugi grehova koji se opraštaju, ali one neke grehove. I sad, ako ja odmah kažem celoj administraciji, ja mislim da će ljudi racionalno rezonovati, reći, ajde da probamo da stvarno Miškovci šta je zamislio. I da stotine ljudi počnu, recimo, taj zahtev da za 30 dana svako isprazni fioku i hoću izveštaj o svim predmetima koji se ne daju rešiti u roku 30 dana. Znači, počet je jedan novi duh, ali to ja moram samo inicirati. Znači, moram se informisati, moram sa mojim saradnicima, jer opštinska administracija je moja osnovna ekipa za saradnju. I onda dolazi sljedeći krug, isto da se dogovorimo sa komunacima i sa drugim društvenim biblioteke i tako dalje, koji se finansira iz budžeta, kakva su pravila igre. Dok je dogovor, oni mogu da predlože. Oni mogu da iniciraju formiranje novih službi i tako dalje. A kad smo se dogovorili, onda je izvršenje. Gospodine Miškolci, ono što naše građane, biramo vas ili će vas birati za gradonačelnika. Ne interesuje nas sem informativne neko probleme koji su van okvira opštine Subotice, ali ja bih vam samo spomenuo dva podatka koje sigurno znam. A to je prvo da opština Subotica preko 45% nema mrežu vodovoda i kanalizacije pokriveno na teritoriji opštine. I znam da glavni grad Šumadije, Kragujevac, 7,5 puta više sadi drveće po gradu i selima oko grada nego što radi Subotica. Ali ono što je najvažnije, infrastruktura ovog grada, mada se hvalimo s njom, nije baš taka kako kažu. Je li ovo podatak neki dan, 40% Subotičke opštine nema kanalizaciju. A ono što ljude najviše interesuje, to je
infrastruktura, toplana, grejanje, gas, vodovod, kanalizacija, zelenilo, čistoća, znate već one javna preduzeća koje su inače u kompetenciji vas kao gradonačelnik, ako vam građani ukažu poverenje. Hvala na ovom pitanju, jer mogu onda bar da objasnim zašto toliko malo ima o komunalnim tim stvarima u mom programu. Pitali su već zašto ima. Zato što se to podrazumeva. Neke stvari se podrazumevaju i s tim ne treba da pravimo neku feštu ili kampanju na to. To je sasvim normalno da svaki građanin u ovom veku mora da ima vodu u kući. Znači, da ima vodovod. To se podrazumeva i to treba raditi kako god imamo para. Podrazumeva se da idemo da pravimo kanalizaciju. To je sasvim normalno. Znači, koliko god imamo para, uložimo. Nećemo asfaltirati prvo pa posle kanalizaciju. Normalno da treba tu neki redosled, ako god je moguće. Ali sad vi ne znate šta će se za 2 godine desiti. Do sad se nije znalo. Pa ove godine ćemo ovdje kanalizaciju, pa tamo to. Znači, ja nisam išao na to što se podrazumeva. Potrošiti budžet, potrošiti komunalni budžet, to nije neko znanje. Vi imate jedan pogled na to, ja imam drugi. Vi ćete potrošiti prema vašem nahođenju, ja ću inicirati potrošnju prema mom. Znači, tu ništa se ne menja. To ima toliko para, toliko muzike. Jeste da treba da odvojimo jedan problem, a to su sela. Jer u tih 40% ima i sela. Dakle, ja, šta je mene recimo ponuklo da se ja javim za gradonačelnika? Jer ja neću da lažem da kažem da su građani me zamolili i sad ja donosim neku žrtvu i to ću udovoljiti. Dakle, ja sam se javio jer sam ubeđen da možemo puno više uraditi. Puno više i puno strateški boje. Sad Subotica i u zadnjih nekoliko godina, dosta godina, nema strategijski plan. Ja sam obećao i tako ću biti, neću kritikovati konkretne poteze lokalne samouprave. Narod je izabrao i tu lokalnu samoupravu što sad imamo. Naročito nije korektno da ga koalicioni partneri međusobno sad da se prepucava. Ja neću, ali ne mogu oprostiti što Subotica nema savet za razvoj grada. To nije nikakvo materijalno pitanje. I pošto nema savjet za razvoj grada, onda nema ni strateški plan. Da ti tačno vidiš, kažeš, eto, ja neću imati asfalt u ulici 6 godina, ako ovako ostane. Ako ćemo više raditi, više proizvoditi i tako dalje, onda će možda imati za 5 godina. Znači, nema. To je čisto političko pitanje i to je eklatantan primjer šta znači u životu jednog grada ako ga upravlja politika, a ne zdrav razum. A ja želim da u saradnji sa svim partijama i svim političkim snagama, sutra već taj savjet bude imenovan savjet za razvoj grada i da zajedno probamo raditi na nekim strateškim pitanjima. Sad nemate. Ja, među prvim mojim zadacima će biti postavljanje onih institucija za koje imamo ljude, za koje imamo potrebe. I onda postojeće oni već reći šta je. A savjet će najverovatnije i znati da vam pomogne oko izboru prioriteta i šta je najvažnije za interes ovog grada. Jer mi smo imali, sećam se, pre 15. godina i grad je stvarno u tom mandatu, smemo u vašem vremenu da podsjetim na gospodina Đerđa Sorada, koji je ostao upamćen ovom gradu jer se u njegovom mandatu jako puno uradilo baš što se tiče razvoja grada. Dobro ste primetili da u vašem programu nema ono što je normalno, a to je ono što građane praktično najviše interesuje. Vi kažete da je to normalno. Asocirate me na ova vaša rečenica na jednog penzionera koji je bio kod nas gost u redakciji i kaže najveća vešt će biti ako više nikad ne objavljujete da će sutra biti penzije. Jer zašto je vest ono što je normalno? Tako da me to podsjeća na to. Znači, timski rad, ovdje ste rekli deo programa, administracija, svi nekako kažu na administracijama. Da lokalna samouprava dana je otvorila jednu servisnu ili informativni centar građanima koji ste na raspolaganje i koji je mnogo bolje organizovan i bit će mnogo bolje. Sad ne želim da ih hvalim, ali u tom pravcu je nešto urađeno. Razvoj grada, gde vidite? U kojim smerovima, u kojim granama? Tu dolaze razni gosti. Subotica bi trebalo da bude ovo, trebalo da bude Kapije Evrope, levo, desno. Ali ako shvatimo, mi smo ipak poljoprivredni kraj i mi smo grad sa velikom turističkom ponudom. Tu se ne slažem sa ovim propagandnim, ajde da uđemo u Evropu. Ja kažem, mi se vraćamo u Evropu. Mi smo bili Evropa, pa
pa za vreme Austro-Ugarske, ako nećemo ići dalje, znači u ovaj deo Evrope smo bili. Znači mi se vraćamo u Evropu, to je jedna stvar. Drugo, stvaranje radnih mesta. Ja mislim da sve počinje od toga stvaranje radnih mesta i kad god dođe gost, u programu piše, ako neko ode na trošku lokalne samouprave u inostranstvo i ne donosi ni jednu ideju, sljedeći put neće ići. Znači, prvo, ajde daj da vidimo. Drugo, kad primamo delegacije, ako dođe delegacija za koju nemamo ovdje partnere, ne znamo šta želi, ta delegacija nama ne treba. Samo da pojede nešto i da lijepo popričamo. I da nam potroši vreme. Da, potroši vreme, što je nenadoknadivo. Dakle, a onda u lokalnoj samoupravi neće jedan čovjek samo da se bavi sa privrednim pitanjima, nego jedna cijela služba i to piše. Dakle, dođe recimo gradonačelnik bilo koga, ajde ne bude Nürnberga ili Stuttgarta, i kaže dovedite nam jednu privrednu delegaciju. I on kaže pa dobro, ali u Stuttgartu imamo mi 6.000 firmi ili 60.000 firmi, pa koju želite? Pa sve jedno, ko želi ulagati? I onda od toga više posla nema. Dakle, mi kažemo, mi imamo resurse ove, molimo vas, dovedite takve ljude koji žele u toj oblasti da nađu saradnike. I onda pripremamo to, dopisujemo se e-mail tamo vamo i 10 ljudi dođe, 10 ljudi, od toga će bar jedan ubosti nekog saradnika. Dakle, to je jedno. Drugo, da ne varamo narod. Da ne varamo da sad mi možemo sve rešiti. Odjednom i pozorište, i bazene, i komunalije, sve možemo, nema para. Treba napraviti jedan inventar i reći toliko para imamo. Kao kod kuće što radimo, ništa to nije izmišljeno, nije to moja licenca. Kao kod kuće, kako je, voljeli bi mi sve to, ali ne mogu ja voziti Mercedes kad nemam para za to. Znači, to je taj drugi segment, da ne lažemo i da ne lažemo da se od poljoprivrede ulazi, sa poljoprivredom da se ulazi u Evropu sa kukuruzom i sa pšenicom. To nemojmo lagati narod, jer Evropa plaća da ne proizvodite to. Ajde da vidimo šta je. Ili ima još nekih proizvoda, ajde da vidimo šta je. Kažu sever, to naše veliko blago. Čekajte ljudi, zašto se lažemo? Sever je jedan problem. U severu najmlađa mašina je 10-15 godina. Od toga vremena nisu kupovali. Znači, demode su. Sad nove mašine, ti strugova i tako daje, za 5 ili 10 godina kredit daje svaka firma koja proizvodi te mašine. Leasing čak. I tako daje. Znači, ko će da daje velike pare za sever? Pa neće dati. To, mislim, treba da razmišljamo. Ili drugo, oko ovog ambrozija, što je vjerovatno za tebi kao ekološkom čovjeku. Ambrozija se rešava na veoma jednostavan način. Uzmeš 20 kosilicu, platiš 20 ljudi i od jutra do sutra oni kose. A sad ja gledam tamo kod mene na Teslinom naselju, taksisti imaju jednu brakoprikolicu. Oko te brakoprikolice gdje ceo dan sede i čekaju mušteri, ovoliki je korov. Samo da neko uzme makaze, može za 10 minuta da očisti. Znači da jedan svest napravimo da ljudi, ajmo mi da država će uraditi ili opština ono što je njegov, ali i ti uradi onda, bar ispred svoje kuće, i mislim da će tu onda krenuti jedno novo razmišljanje i onda će narod vidjeti da Subotica ulazi, vraća se u Evropu. Imam jednog prijatelja koji živi u Australiji i naravno došao je na mjesec dana sa porodicom da obiđe porodicu koja je ovdje. Vratio se tamo i kaže, prvo što sam zatekao, našao sam dva računa u poštanskom sandučetu. A kaki su računi? Kaže, gradsko zeleno je pokosilo travu, iako nisam naručio, ali je komšija primetio da ta korov iz njegovog dvorišta može da zarazi njegovu travu, država radi svoje, odrađeno, gospodine, mi smo, ne damo da se razvija to što treba, vi ste platiti. Ova preraspodela para, stalno kažemo imamo para, treba da se pokrivamo koliko smo dugački, međutim, prioriteti su jako važni. Evo u zdravstvu, ja sam pravio neku emisiju, primetio, u zdravstvu nema para. Sad po zakonu lokalne samouprave opština će moći više da pomogne zdravstvu. Međutim, nešto me stalno čudi. Kako zadnja 3-4 direktora Fonda zdravlja republičkog, svi su optuženi od 2 do 5 miliona dolara, pronevera i tako dalje. Kako to može da tamo gdje nema para, u tim fondima gdje nema para, da se toliko debelo zaradi para? To bi mene interesovalo, ali mislim oko zdravstva, pošto mi je žena lekar, onda ja živim sa problemima zdravstva, iako se ne razumem u to. Ja znam sljedeće što i ti znaš.
1963. ova Subotica nije bila bogatija nego danas. Bila čak puno siromašnija. I onda je ova Subotica iz samodoprinosa izgradila bolnicu. Znači, nešto ne štima ako danas ne možemo da imamo funkciju u funkciji aparate koje tamo imamo, ako ne možemo osnovne stvari da rešavamo. Dakle, ja ne ulazim u problem zdravstva s tim da šta možemo mi ad hoc da pomognemo, nego Republiko, vratite nam bolnicu i vratite nam pare kao što pre 20 godina mi smo rešavali. Jer, nemojmo zaboraviti, nije ono što je Milošević uzeo porez centralizovano, nije se vratila ni demokratska vlast, nego je i ona zadržala. Dakle, ja tražim da nazad da se vrati ovaj vlast oko zdravstva i onda ćemo mi znati da rešimo, jer imamo dobre kadrove. I pare, naravno. Pa pare, i pare da bi ih drugačije organizovali i tako dalje. A znate li da je Subočka bolnica dobila 2.800.000 evra? Da li imate tu informaciju? Imam, samo to je ludom radovanje. To je u drugom krugu tek. A šta mene plaši? Ima li ta bolnica koja najverovatnije ima divnih specijalista lekara, ima li ona menadžera koji sutra tih 2.800.000 evra može pametno da utroši na pametne stvari? Za te pare, sad ste rekli, bolnicu smo podigli, koja je bila možda najkvalitetnija u to vreme u Srbiji, a ovdje ima dovoljno para da se uradi jedna kvalitetna revitalizacija i da sljedeće 30 godina imamo kvalitetnu bolnicu. Ja ne znam kakve kadrove ima, ja neke ljude znam, ali nisam toliko upoznat da što to mogu kvalifikovati. Ja dok sam bio novinar, onda sam pisao o tome da bolnica je jedna velika firma i ne treba da bude lekar direktor. Treba da budu svi mogući zamjenici lekari, ali menadžer generalni mora da bude ili ekonomista ili pravnik. Ja još stojim na tom stanovištu. Lekar uči nešto sasvim drugo, a pravnik i ekonomista uče menadžeri sanje. I po meni, na čelu Subotičke bolnice, trebalo bi da nije lekar. To je moje mišljenje, ali neću insistirati na tome, zato što ne želim ja da kao gradonačelnik, ja želim da Subotičko zdravstvo funkcioniše i da vratimo pare. To si misle da pomognete Subotičko zdravstvo kao gradonačelnik, a tu je i problem obrazovanja. Lokalna samuprava ima po ovom novom zakonu isto dosta ingerencije što se tiče da može da pomogne obrazovanju. Imate li tu neki program oko obrazovanja i da li mislite da je obrazovanje sad kako postavljeno, mada je to republička i pokrajinska stvar, u redu? Republika što treba da radi, nek radi. Imao sam jedno veoma loše iskustvo. U civilnoj sferi smo radili neke obrazovne projekte i jedva čekali da Milošević prođe i da dođe nova vlast. I došla je jedna osoba iz civilne sfere u demokratsku vlast i sad hteli smo da ajde vidimo sad onda možemo mi da razvijamo taj civilni sektor. I kaže, ja ništa neću podržavati što civilni sektor radi oko obrazovanja. Što je vredno, to ću preuzeti u državne ingerencije, a ovo ostalo vi nađite neki drugi posao. To je čovjek koji je bio u civilnoj sferi, znači, a nije preuzeo. Znači, tu oko obrazovanja ima takvih igre koji ja ne vidim. Oko mog programa. Znači, želimo napraviti u Subotici jednu vojvođansku petnicu za talentovane učenike i za obuku. Da, pojasnim samo našim gledalcima, petnica je jedan istraživački centar u Srbiji, dole kod Valjeva, koji svim mladima različite naučnih struka i razmišljenje daje šansu da se u tim oblastima dograde. Da, za talentovane učenike i nešto za prosvetne radnike. Mi bi to za manjine napravili, jer nije svrsishodno da imamo dve u jednoj istoj republici. I onda bi tu naglasak stavili na edukaciju nastavnika i profesora. Jer tu mi možemo da učinimo puno. Ako mi edukujemo profesora, on će prenositi na dete. I sad normalno i o mladima, ja predlažem u programu da mladi dobiju stipendiju na bazi toga što su Subotičani. Znači da svako može da uči. I tu treba da naučimo nešto od Jevreja, da kogod je sposoban, udruže se, sloga je, daj da ga šajimo, da se školuje. I mi trebamo Subotičane. I onda pitaš, zašto da školujemo kad neće se zaposliti? Ako ide u inostranstvu, ali bar da ne ide glup, bar da ne ide neučen, nego da ima svoju diplomu i ode u inostranstvu i kaže, eto, ja dobio sam jedan normalan posao, normalno radno mesto. Ja nikome ne kažem da mora ostati u Subotici da bi ja imao više glasača. Ako umre ovdje od gladi, onda zašto da ostane mlad čovjek? Znači,
Trudimo se da svakog zadržimo, da svakome obezbedimo radno mesto, ali kad ne možemo, onda bar da obrazovano, pametno dete ode od nas. Od toga svi ćemo imati koristiti. Svoje Miškoć, moram nešto da vas pitam. Vi ne možete obećati da ćete nas odvesti u Evropu. Ali kao gradonačelnik, kako vam birači kažu poverenje, možete obećati da ćemo u ovom gradu živeti kao u Evropi. To je cilj. Mi moramo, možemo biti mala oaza. Ne možemo se odvojiti normalno od tokova i tako dalje. Ali ako ćemo uvesti jedno novo razmišljanje. Sad, zašto se moralo čekati na mene da se razmišlja na tu temu da Kanjiža i Subotica zajedno naprave grad, jer treba dvije opštine? Ako sad samo razmišljamo preduzetnički, šta preduzetnik gleda, šta košta, šta će doneti, šta političar gleda, o tome ja neću pričati. Ja sam pogledao šta košta ako Subotica još jednu opštinu napravi i treba kompletnu infrastrukturu, sad nek bude Bajmok, Čantavi i svejedno Parić, kompletnu infrastrukturu, ono što dobijamo više para, maltene ode na to da tamo održavamo jednu opštinu. Ja sam za to, može li jeftinije? Može. Kanjiža ima svoju opštinu, Subotica ima svoju opštinu, plaća infrastrukturu, znači ako bi se dogovorili da ove dve opštine čine grad Subotica, ništa nas ne bi koštao i dobili bi oni 5%. To je sad to novo razmišljanje da se lepše živi u Subotici. Kad ne košta ništa, jer imamo 1000 ideja, jedan deo je u ovom programu koji smo dostavili blagovremeno svakom građaninu, 1000 ideja kako da sa istim parama, sa istim znojem, sa istim trudom, a da učinimo puno, puno više. Gospodine Miškoviću, ja sam još neodlučan. Ubedite mene, ubedite naše gledaoce. Zašto baš ja da glasam za vas? Ti moraš svakome reći da ću glasati baš za vas, jer to je onda u modi. Ja mislim da nudim jednu alternativu, jednu robu koja je dobra. A ta roba je ta vanpartijska otvorenost. Ako neko želi da razmišlja i da glasa u partijskim okvirima i veruje u partije, beogradske, subotičke, svejedno, onda ja tu nisam igrač. Onda ne razmišlja da glasa za mene. Ali ako mu je dosta partija i dosta partijskih načina odlučivanja, onda mora da glasa za mene i da mi da poverenje i da isproba ima li tu druge alternative. Jer ovo sve drugo što partije nude, to je sve već isprobano. Znači, tu sad građanin treba da razmišlja na tu temu. Miškovci ima 53 godine, on je do sad pošteno to doživio. Jer nećete verovatno naći neku crnu, veliku crnu fleku u mom životu, to bi kad bi bilo, onda bi već se našlo, jel? Dakle, i preživio sam sve kontrole, dokazano imam rešenje da nisam ekstra profiter i tako dalje, sve su to proveravali ljudi. Dakle, mislim da glasači, ako žele jednu drugačiju Suboticu, onda će glasati za mene. Ako im odgovara sadašnja Subotica, onda će glasati za drugog. I ja tu neću nikoga kriviti, građanin je građanin. S tim da ja imam, verovatno ćeš sad pitati krajnju poruku, ne znam koliko imam vremena još. Ja sam tu vjeretik malo, ali sam iskren. Ja predlažem svakom glasaču da pita komšiju, poznanika, ko je taj, za koga hoće da glasa. Da li je to Miškovci, da li je to drugi, nek pita. I nek se informiš, nek sasluša ovakve emisije, nek pročita u novinama šta poručujemo, nek pročita konačno ovaj program i tako da odluči. Ako ne može da se odluči, ako nema volju da se informiše i tako da, onda boje da ne izađe na glasanje. Jer će samo pokvariti rezultat onih ljudi koji razmišljaju i koji nose na srcu Suboticu. Nema više, imam ja pravo da bilo koga zaokružim. Jeste, imaš, ali nemaš pravo da kvariš šanse onih glasača koji su razmišljali, koji su procenjivali. Dakle, ja mislim da ti ljudi koji, eto, otići ću da nešto baš zaokružim, boje da ostanu kući. Ni da ne, za mene ne zaokruže na Sumice, niti kod drugih. I nije istina da nam je najbolje kad izlazi puno ljudi. Nama je najbolje kad ljudi koji razmišljaju izlaze. Znači, svako zna, to nije vezano za školsku spremu. Svako mora naučiti da je glasanje jedan posao. Jedan posao kao što bilo koji drugi. Niko nije učio tebe kako ćeš sipati vodu, ipak znaš. Isto glasanje je tako da nikome neće naučiti, ali ja moram da znam.
Puno bi nam vremena da trebalo, gospodine Miškovci, da kažemo i da pitamo sve što želimo. Imamo 4 godine ispred se. Tačno tako. Vi imat ćete još koje predstavljanje i na televiziju Eko i na radio Eko, pa će birači koji vas ne znaju moći malo bolje da vas upoznaju. Za sada hvala što ste bili gost Eko televizije. A vama, dragi gledalci, da poručim. I ovo što gospodin Miškovci rekao u pravu je, prvi put vi birate čoveka. I pre nego što stavite u ruke pero, vi stavite prst na čelo, jer mnogo je važno da glasate i naravno da prepoznate za koga ćete glasati. Hvala vam što ste bili uz nas i laka vam noć.